hajde sa nama, krenuli smo u park, vidi. Evo, svi smo spremni. Nije mi dobro, vidite vi. Hajde, hajde, bako. Vidite vi, zato nije baki dobro. Ići ću ja drugi put. Mama, vratili smo se. Kako si sada? Jesi li bolje? Jadna ja. Ceo dan sama. Ali sad mi je bolje kad ste se vratili.